Pa prvo bih čestitao reprezentaciji Letonije na izuzetnoj borbi, na pobedi, a isto tako bih čestitao i mojim devojkama jer su pokazale da u odnosu na prvi meč da imaju, kao što sam i prethodno izjavljivao, da imaju veliki potencijal. Ono što nama još uvek fali, eto, posle 15 godina je ženska reprezentacija izašla na scenu. Fale nam utakmice, fale nam te velike utakmice u Evropi gde možemo da skupimo to iskustvo da bi ovakvim, da kažemo, jakim utakmicama mogli da pariramo i da dobijamo. Prvi set smo isto imali, što opet smatram da smo ga izgubili na to neiskustvo. Što ga u tim ključnim momentima malo je pala koncentracija, malo su... Ali dobro, ja sam izuzetno zadovoljan zalaganjem, mnogo je bolje nego protiv Austrije, ali opet napominjem, u ovoj grupi gde se mi nalazimo su tri izuzetno jake reprezentacije u odnosu na grupu koja je, na odnosu na drugu grupu gde je Crna Gora, Portugal, Farska Ostrva i Gruzija. Tako da i mislim da je mnogo bolje što smo ovaj prvi, da kažemo, evropski put počeli sa jačom grupom, da vidimo da stvarno gde se nalazimo u ovom momentu i da nam da neke smernice kako i šta da radimo u budućnosti. Jer neki naš osnovni cilj je, pored te, naravno, kontinuiteta ženske reprezentacije, da dostignemo i mušku. To je neki naš globalni cilj i ja mislim da ćemo kroz rad u narednim godinama sigurno dostići i biti učesnici evropskog prvenstva. Koliko smo bliski do osvojivanja na prvenstvu? Pa bili smo, opet kažem, bili smo baš blizu. Ali nekako opet u nekim ključnim momentima smo počeli da grešimo, ali opet napominjem, sve to neko neiskustvo. Znate, kad se igra u egalu evropska utakmica, pobeđuje onaj ko manje greši i ko ima više koncentracije.